Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Producent koji je i angažovan, koja će se serija se proda u drugim zemljama, je došao u Tursku i sve je bilo jako veselo i gala. Međutim, kada je Nenuka Stambolišvili izašla na pozornicu i predstavila seriju Emanet, stvari nisu išle onako kako je i zamišljeno i nije se serija prodala kako je i zamišljeno. Mnogi traže da se serija završi i da više ne bude Emanet, s obzirom da je ovo bruka i sramota, da ni u jednoj zemlji za sada nije prodana treća sezona, a Nenuka je izašla na pozornicu u želji upravo da se predstavi i da producent oceni da li će kupiti epizode u kojima je ona ili ipak neće. A situacija je drastična bila kada je i odlučeno da za sada neće biti kupljena epizode u kojima glumi Nenuka Stambolišvili i Halil Ibrahim Džejhan, i ovo je veliki poraz za produkcijsku kuću Karamel i Apim, kao i za Kanal 7 i za celu seriju Emanet što se tiče treće sezone. Mnogi kažu da je sila u toj seriji već bi se rasprodala, ali pošto nije, serija je ovoga puta pala u očaj. Da li će tako i ostati, vidjet ćemo svakako kako vrijeme bude odmicalo, a kažu neki da je ovo ujedno i posljednja sezona serije Emanet, da više neće biti snimana jer serija broji jako loš rating, jer bez sile nema ni Emanet. Da li vi ste takvog mišljenja?